60 i 50. Slobodan Stupnjević. Idemo do dalje. Izvoli. Kasno. 56. I 80. Cegina, ljudi, cegina, soda osvežava, bravo. Došao je sebi. Ajmo. Čitavoj ekipi. Zahvaljujem se gospodinu Kačaru i molio bi da prime skromne darove od prijatelja našeg serijala, gospodina Cege Sodaša iz Somora. Hvala. Sve najljepše. Čuka. Tebi. Isto, sve. Tebi jedan Sodaš. To je to. Slobo, šti Cegu jednu. Molim? Da se osveži. Mito i korupcija. Mito i korupcija, vidi se. Ljudi, Cegina Soda je meni dao ovu snagu, a ovaj čovjek opasan je. Brz je, brži od mene, udara jače od mene. Ja sam jedino lepši i mlađi. Ako to nešto znači. To je to.
Đula, ovi mali, vidiš, kreću tvojim putem. Vidi, ja sam čuo ovdje komentare, Đula kaže namješten meč. Kako može biti namješten meč? Zaista je bila realno nerešeno. Ni ti ni ja nismo ništa pokazali, je li istina? Pa je, svakako. E, reci mi, ali vidi, kaže prijateljski, da li može uopšte kad uđeš u ring nešto da se boksuje prijateljski? Tvoje iskustvo? Nešto da ti kažem, u prijateljskim mečevima može da se dogovore, da se ne udaraju i tako, znaš. A na prvenstvu mečeve nema foliranja. Ali ja imam ovdje jednu drugu priču, tu je pored nas i Tadija Kačar. Tadija, da bi došli do vrhunskih rezultata do kojih ste vi došli sa svojim bratom i sa plejadom jugoslovenskih boksera u ono vreme, da li tu može da se prijateljski boksuje u ringu? I bratski? Pa mi smo zajedno trenirali svo vreme naše karijere, iz druge lige smo boksovali, postigli takve rezultate. Inače u ring kad smo god ulazili maksimalno smo bili jedan u odnosu na drugoga i pripremljeni i ozbiljni, zbog toga što ja nisam imao priliku da u mojoj karijeri u olimpijskom boksu znam da je neki meč namješten. U profesionalnom boksu verovatno toga ima, ali da bi se došlo do vrhunskih rezultata, onda mora i vrhunski odnos da bude, a to je nenameštanje mečeva. Ja bih onda kratko rekao da nije bilo tebe, tvom bratu i tvog brata tebi, ne biste vi došli do ovako vrhunskih rezultata. Pa to je nesumnjivo, to je sigurno da smo jedan drugom bili motiv i jedan drugog vukli, što kažu, i na treninzima i u životu uopšte, da živiš sportski, da se ponašaš onako što je neophodno da bi se napravio vrhunski rezultat. Đula, šta ti misliš kad bismo ti i ja sad kretali i polazili? Da li bi ti ja bio dobar sparing i da li bismo ti i ja mogli napraviti da imamo sad 22-23 godine dobru karijeru, još bolju nego što si ti napravio? Nešto ti kažem, kad sam došao nazad iz Dinama, otišao sam u Nemačku, u Mihenu, pa sam trenirao decu, pa sam u Nemačku kupio 4 kuće, znaš. Dobro. I kad sam se vratio ponovo u Somboru, ovdje sam trenirao ovog Slobodana Kačara, ne ovaj Kačara, ovoga Šaponju. Evo, postali su profesionalci. Profesionalci, dobro. I kakvi su bili rezultati? Rezultati, pobedili su oba dvojica. Da li si ti sa njima sparingovao ili si samo svoje iskustvo prenosio? Samo sam i trenirao. S njima nisam se sparingovao. A sa mnom si smeo da sparinguješ, znači mene si pocenio? Da. Ja sam na redu, sreća što smo sad na Dominama. Ne možeš da me povrediš. Ama kako? E, ali vidi, znaš šta sam ja primetio? Ovo sad kad smo gledali ovaj meč, svi su navijali za Đulu, samo si ti navio za mene. Zašto? E? Zašto si ti navio za mene? Ja sam navio za tebe. Kad smo boksali ja i ti, ja navio za tebe. Pa zašto? A nisam jako udarao. A nisi jako? Ja sam čuo da ti uvijek za slabije navio, je li tako? E. Ali vidi, potkačio si me malo. Dobro, sve to okej. Vidi, šta je meni bilo bitno? Nerešeno. To je meni, ja nemam ni jedan poraz. Jednu jedinu borbu sam imao i to nerešenu s tobom. Šta će mi više? Ne. Koliko ste imao borbi? Ja sam mater u piću. 65. 65. 45. 45. A koliko borbi jesi imao? 800 borbi. Kad sam počeo da boksam, da. Imao sam nepuni 17 godina. Pa bio sam falsifikovan. Aha. Nisam imao pravo da, znaš.
pa su ove kita povali u Panču, u Dinamo. Dinamo bio Legija Crnaca, znaš. Samo ja Šarić bio Panču. Evo, ovo je uvod u našu novu produženu s mlekom. Nakon teškog boks meča sa Đulom Grebenarom, Bakijem, jednim od najboljih somborskih, ali i ex-jugoslovenskih boksera svih vremena. Taj meč je bio vrlo težak i naporan, ja nosim i tragove od tog meča. Evo konačno sada u miru doma za stare na Apatinskom putu u Somboru ispićemo jednu lepu, mirnu kafu produženu sa mlekom. Đula, ja sam čuo da su tvoje iz porodice bili mnogi veliki muzičari, da je jedna ekipa od Grebenara svirala i u onom čuvenom filmu Skupljače perija, je to istina? A da, da. Koji su to? Cener je svirao. Cener? On je tvoj rođak, je li tako? Oliver Avuć odak je pevala. Da, da. Ona naučila da peva tu cigansku pesmu. Dželem, dželem. Dželem, dželem, Lugometra umeja. Dobro. I šta su svirali? Jesu bili violinisti ili tamburaši? Šta su radili? Cener šta je radio? Cener je svirao u tamburu. A Miška Bača, Miška, to je od moje mame familija. Dobro. Znači, on je svirao u violinu. A i mali, njegov sin, isto, svirao u violinu. A reci meni, ja sam čuo da si ti bio... On radi u školu. A vidi, ja sam čuo da si ti bio i ovaj, kako se zove, PR za jednu grupu Hući Kući Bandu, je to istina? Da. Sjećaš se? Šta si radio? Kako su te oni ovaj? Kako su te navukli na to, a? Da, šta je bilo? Kuću Bandu. Jeste bili na TV ili šta? Pa imam ja ovdje 4 kuće u Sombor, znaš. Pa to znam, u redu je. Ali Hući Kući, to je nešto drugo, to je muzika. E. Da, da, sviraju. Sviraju. Dobro, ajde da pređemo sad tamo lepo u onaj fini ambijent malo da popijemo kaficu. Jer može kaficu? Ajde. Pogledaj taj Đulin izraz lica, vidi ga. Sretan i zadovoljan, to mi je drago. Vidi Đula, kad smo boksovali posle toga, Tadija Kačar kaže da si izuzetno brz na rukama bio, ali ja sam primetio... Udaro sam jako, Udaro si jako kroše. I mene si udaro jako, jel, šta je ovo bilo, šta je ovo bilo, jel ovo bio kroše? Da li je ovo bio kroše sad? Babac je bio, Braća Petić bio vice šampion Evrope u Moskvi, znaš? Dobro, dobro. Bio, došao u Dinamo posle u Panču iz Crvenice. Da, dobro. Posle sam ja njemu devalširao taj meč, znaš. A onog Sivka iz Rusije sam ga deklasirao u Novom Sadu. Šta je bilo tvoje najjače oružje? Gdje si bio najjači? Najjači meč. Šta ti je bilo najjače oružje? Koji najbolji udarac si je bio tvoj? Levi kroše. Levi kroše. Pa ti si mene tu isto, ja mislim, levim krošenom si me malo zahvatio. Ne, to se, da malo. Malo. A pa to su mekare. Da. Sunđara rukavice. Ali vidi, znaš šta sam ja primetio? Malo teže si se kretao, teško se krećeš, šta je u pitanju? Pa, znaš zašto, ova noga mi slomljena, znaš, a ovdje nemam palac. da, vidim da nekako teško da. Držiš ravnotežu. Nisam teo da skačem, znaš, da. Nemam kondicije, pomatao sam se da je. Koliko ti godine? Tu sam trenirao Šaponju i ove, postali su profesionalci. A ti si, znači, trenirao ove naše profesionalce? Pa, ali zapadavo sam trenirao. Nemoj. Majke mi. Pa dobro. Ali ti si zato zaradio para i para u svom životu? Jel bi mogao ti to izbrojati? Danas kad bi sad ti podvukao po crtu, onako pod olovku... Poslali mi iz Nemačke 801 maraka. Dobro, to je sad ovo. Ali ukupno? Koliko je bilo miliona? Koliko je bilo miliona ukupno? A evo i kafa stiže. Da, kafa produžena s mlijekom. To je za nas, hvala vam. Hvala vam, hvala. Hvala vam, gospođo. Đula, vidi. Reci ti meni sada, da li si ti potrošio? Da. Više para, više konjaka i rakije ili više žena u životu? O, mnogo žene, mnogo djecu imam ja, da. Aj, dobro. Imam i dve blizanke u Beogradu. Da, dobro. A Željko mi je advokat. Da, to ovo za klavirom što smo pričali, ovo za klavirom, jel? To je taj Željko, iz Pančeva. Iz Pančeva, da. Željko, on je advokat, a ubili mu moju ženu tamo u Panču, znaš. Zaposlio sam je da... Bila učiteljica, pa sam je zapustio da radi kao blagajnica, znaš. Pa to je ogroman velika kuća, to polovu
kopalo ga u pičku bateru. Koliko si žena imao, jel se sećaš? O, mnogo. Mnogo, decu imao. Čekaj, možeš ti izbrojati? Šta znači mnogo? 6, 7, 12, 15, 50? Pa ne znam, čekaj. Imam dve blizanke u Beogradu. A Željko mi najstariji, znaš. Ovaj moj sin me odveo na boks već, pa odveo kući kod njega, znaš. A majka mu je u zatvoru. A reci ti meni, ako se setiš sad svog detinjstva, ja znam gde si ti odrastao. Ti si odrastao tamo negde na uglu Beogradske, je li tako? Da, i ove, kako zove ona druga ulica? Beogradska ulica. Beogradska ulica, tako je. Ja sam čuo da si ti tada bio strah i trepet, ali, kažu ovi iz kraja, niko njih nije smeo da dirne. Đula je to sve štitio, je li ste? Da, da. Da. Ti se sećaš tih dana, čega se najviše i najlepše sećaš iz svoje rane mladosti? Slušaj me šta je bio. Kidnapovali mene odavde, imao sam nepunih 17 godina, pa smo me kidnapovali iz Pančeva, znaš? Ne, odavde, za Pančevo. Za Dinamo Pančevo. Legija Saraca bio, samo Jašarić bio Pančevac. Dobro. A on je otišao u Svetozarovu Kablovi, znaš. Je li istina da je onda bio i kofer pun novaca? Došla je crna limuzina, ja znam tako, crna limuzina stigla, kofer pun novaca, dali su ti kofer i odveli te u Pančevo, je li to istina? Da, kidnapovali me. Da. Imao sam nepunih 17 godina, pa bio sam falsifikovan, znaš. Koliko su pisali da imaš? Napisali da imam 2 godine stariji. 19, da. I gde su te odmah bacili? Gde si prve mečeve ovaj, u prvoj ligi, je li tako? Da, Savezna liga. Bili smo prvaci Jugoslavije, ekipni. S kim si sve boksovao od naših, tih najvećih boksera? S kim si sve boksovao? Pa, bio najteži meč mi bio sa... Vujn, ja sam čuo i sa Vujnom. Da, sa Vujom. Vujnom? Da, predao sam zato što operao sam nos, znaš. Pa sam izvukao tampone iz nosa, znaš, pa mi krvavio jako nos i onda sam predao, znaš. E, ali vidi, Vujin je tada bio, ja mislim, je li on bio olimpijski šampion ili šta je bio? Nije. Ne? Ne. Šta je bio? Pa bio prvak države samo. Samo prvak države bio. A koja si ti sve prvenstva osvajao? Bio si prvak države i šta je još prvak na međunarodnom? Prvak Mediterana, prvak Balkana. Dobro. Onda u Rumuniju sam bio proglašen kao najbolji stranger. Aha, i gde su ti sve te medalje? Gde se to sad rasejalo, čovječ? Medalje. Medalje, pehari. Ništa ne. Jo, da, imam 3 pehara pored postu... Znaš gde je post... Ovaj, tamo gde je onaj... Pored post... Postčarice, onaj... A, postlasticarica, Pelivan. Pehara, Pelivan. Ha? Pelivan. Aha. Ajde da popijemo mi ovu kafu, Đula. Ajmo. Ti za kaficu jednu. Evo, produžena s mlekom. To je naš brend. I ovaj, ti si dobio juče i naš pehar. Ja ne znam ovaj, da li ti se taj pehar dopao, ali... Tadija kaže... Jesi ti to pravio, taj pehar? Kako mi si pravio? Pa nisam pravio, ja našao. Jesi kupio ti? Kupio, brate. Kupio. A ja sam mislio da si pravio. Kako da pravim? Pa vidi ove ruke, one su samo za boks, brate. Gde je za fine radove? Straža peharu, pičku mate. Dobro. Je li istina što sam ja čuo da si ti usvojeno dete? Da je. Ko je tebe usvojio i odgojio? Vulika, Bulković. Dobro. On je trgovao sa konjima, znaš. Nemoj. Da, i kako je to išlo? Jesi ti osjetio da si ti usvojen ili si se osjećao kao da si u svojoj kući, u svom domu? Usvojio me čovjek, taj Gulika, znaš. Da. Ja i ne znam ni ko bi bio otac, znaš. A čega se najradije sećaš, ali iz te rane mladosti, kad si imao 4 godine, šta imaš onako neki osjećaj, čega se najlepše sećaš? E, kad sam bio mali, kad sam išao u školu, znaš, da? U prvi razred, kasnio sam... Imao sam 7 godina, prošlo je 7 godina kad sam išao u prvu razinu. Nisam ni imao tašnu. I kako si nosio knjige? Nosio sam ovako, ne ovako, u svetske, stavio sam u džep. A vidi, znaš što se ja sjećam iz moje rane mladosti najradije? Fina, onako dobro, domaće, ispečena lepinja iz one paorske peći. I kobasice ovako donese baba Persa u Bačkoj Palanci i mi lomimo unuci, koliko ko zahvati toliko lomimo, u jednu šaku lepinje vruće, u drugu šaku
kobasice. Kako ste vi jeli, čime ste se vi hranili, šta se ti iz tog vremena, čega se najviše sećaš? Ne, znaš da kad smo bili u reprezentaciji na pripreme u sportski centar, tamo bio ogromno, 8000 kalorije jebote. Da. Znaš, na pripremama, u reprezentaciji. Ali znaš šta sam ja još čuo? U sportski centar. Ja sam čuo nešto da kad si ti dobio mečeve i kad si imao mnogo novaca, onda u Somboru, tvoja mama je sa ove živinske pijace kupovala sve čurke i sve su čurke išle u vašu kuću, pečene čurke su se jele nedelju dana. Imamo ovde 4 kuće u Somboru. To znam, ali čurke me interesuju. Da li je istina da su pečene čurke po 7 dana se jele kad si ti imao novac? Da, pa svima sam dao, pa ja sam delio, pačio, to je ogromna kuća bila, to Kopolovoga doma. I to sve namještaje, najskuplje namještaje sam kupio. A moju ženku tamo u Panču, advokat, znaš. Sve je to bilo ovamo, onamo, ali kad si otišao u Nemačku, da, tamo si najviše uradio, tako, je li istina? Šta si radio tamo? Pa trenuo sam decu. Da? U Mihenu. Dobro. Koliko godina si? Pa 4 godine. Šta je to bio, kamp, neki bokserski kamp? Odak sam kupio u Nemačku 4 kuće. Dobro. U Mijenu, u Ruzbu, u Stuttgartu i u Frondeštatu. U Frondeštatu odeo sam moju sestru Neliku. Ali od čega si kupio te kuće, šta si radio s decom? Šta si radio s decom, odakle novce? Pa, to su kuće tamo u Nemačkoj. A šta si radio s ovom decom? Koju si trenirao, jesi ti trenirao decu da, u Nemačkoj? Da, i Šaponju i... Ne, u Nemačkoj. U Nemačkoj sam trenirao. U Nemačkoj, trenirao si koga? Trenirao sam one decu u Švabe. Je li bilo tamo posle nekih dobrih boksera koji su osvajali neke medalje negde? To ti meni reci. Tamo, u Nemačkoj nisu osvajali. Nisu, da. Nego ovde su, trenirao sam Šaponju, zapadao sam i trenirao, pa smo postali profesionalci. Da, profesionalci. A da li si ti nekad bio profesionalac? Nikad. Nikad? Nikad. Ali kažu da si zaradio više para nego mnogi profesionalci. Mnogo. Dinamo. Bio najjači klub u Jugoslaviji. Znači da sam ja najviše para zaradio u Nemačku. Kad sam trenirao decu. To da. U Mihenu. Da. E tamo sam kupio 4 kuće u Mihenu, u Luzu, u Stuttgartu. I u Frondeštatu, da. U Frondeštatu odveo sam moju sestru Neliku, znaš. A sada u Budepešti, tamo moj zet, Nandor, u Budepešti i njegova žena. Dobro. I tamo sam isto kupio kuću. I šta oni rade tamo? Šta oni? Jel dođu oni nekad, jel te posete? Bio Sretenović, dono mi je sliku i televizor i pašu dozvolu. Sretenović, obrat. Došao iz Pančeva, znaš. Vidi, Đulo, ovako, ja moram nešto da te pitam. Ti si bio, ali zaista, jedan od najvećih, možda i najveći talenat, bokserski talenat svih vremena Jugoslavije. Jesam. E sad pazi. Jesam, međutim, moramo reći, nisi postigao taj vrhunski i te vrhunske rezultate koje si mogao. Zašto? Šta je razlog? Ja sam u Jugoslaviji izgubio sam svega u životu 2 meča. Izgubio sam samo od Brajstva Petrića, njemu sam revanširao, bio vice šampion Evrope u Moskvi, a ja sam Sivka deklasirao Rusiju, a i Dvojina sam izgubio. Zbog ovog nosa? Da, operisao sam nos, pa sam izvadio tampone, znaš, ono krvavio jako, znaš, pa Danilo Ivanović prekinao borbu, znaš. On je bio najbolji arbitar. Ali vidi, Đula, ima jedan još veći problem, ja to tebe moram da pitam, a ti ćeš meni iskreno odgovoriti. Kažu ljudi, kad si bio u najboljoj formi, 3 dana ne jedeš i ne piješ, ne jedeš i ne spavaš, samo piješ po žestinama, tučeš i posle 3 dana i 3 noći izađeš na ring i dobiješ utakmicu, je li to istina? Je istina, bajke. Pa jednom sam pijan boksom i nisam znao kako sam prošao. I pitam onog Bruna Hasičkog, kako sam, Čika Bruno, kako sam prošao? Jer Čika Bruno sam odbavljao. Da, Bruno, tako je. Čika Bruno, kako sam prošao? Kaže, nokutirao si ga. Ja kada? A nije bilo alkotesta tada, jel? Nije bio alkotest. Pa li? Alkotest nije bio. U Perulaku sam ga nokutirao. U Perulaku. Ne, udarao sam taj levi kroše jako, pičku mater, znaš. Da. To se udara iz petini žila, jel tako? To se ne udara iz ruke.
To je iz petini žila, tačno. Krk iz kuka, znaš. E tu je udarac. E tu je udarac, nije tu udarac. Da, vidiš meni ovaj levar. Da, da. Pa da, to je sasvim nešto drugo. Ja, je deformisano od udara. Zato sam levo, a. Sad na merenju kad smo bili, da. Imao si 60 i 50 grama. Koja je to kategorija, reci mi? Koja je to? Laka. E, a u kojoj si ti inače boksovao redovno kad si bio u najboljoj formi? Pa bio sam prag države u laku. O, znači u toj istoj kategoriji. U laku, u perolaku sam bio prag države. Da, da, da. U bantam nisam, Brajoslav Petić me pobedio u finalu. A jesi ti vidio koliko su meni izmerili? 56 kila i 800 grama meni je izmerila mašina. To je perolaka. Znači ja sam mogao još da se dobro natučem vodurine, jel tako, i da pojedem dobar ručak i da imam dovoljno kila da se tebi su... Da ideš u laku. U laku, pa da. Da. Reci mi to, da li je bilo skidanja? I da li je to bilo teško? Da li si nekad skidao ili si uvek bio imao neku stabilnu težinu tako da nisi morao to da radiš? Znaš šta, ja sam, najviše sam skidao kile u saunama, znaš. Uh-huh. Zato što u saune, onda znovi samo curi za tebe, da, znaš. Da, reci mi, da li si u saune išao pre ili posle žena? Šta? Pre ili posle žena si išao u saunu, kako si to kombinovao? Ovo sam imao puno žena i puno dece imao u piću, imao dve blizankinje u Beogradu, znaš, i ostale su grebenarke, nisu tele, da, u drugu... Znači od svih, koliko imaš samo grebenara, od svih, sve dece, koliko je njih grebenara? Sve su grebenare. Sve su grebenare. Moj Željko advokat, znaš. Da, a reci mi, ove dve su se udale, je li tako? Blizanke i ostale grebenar. Ostale su grebenarke. To je uspomenu na tebe. Da. Svaka čast. Blizankinje. E, te bliznakinje onda tebe mnogo volo. Moje dve čerke blizankinje. Reci ti meni, Đula, sad kad bi onaj svevišnji rekao, nek se Đula ponovo rodi. Iz početka sve. Da li bi ti išao istim ovim putem ili bi nešto menio? Slušaj me. Da li bi nešto menio? Bio Sretinović tu i donao mi sliku i televizor, uh-huh, i pasuš dozvolu. Dobro. A u pasuš imam ofendar, znaš. Zato što imam u Nemačku 4 kuće, znaš. To ja znam. A ovaj prodao u Gruzinsku kuću, znaš, ali pa su ga zatvorili. Ali ja tebe pitam, kad bi nama svevišnji dao da se ponovo rodimo i da krenemo sve iz početka, Đuli Grebenaru, da li bi Đula Grebenar krenuo istim putem ili bi nešto menjao? To pitam. Isto. Ja isto volim život. Volim život, volim ženu, volim da pijem u pičku mat. Pa sveća se kad smo išli, pa ti si kupio ono... Pa naravno, pa smo pili. Tako je, bravo Đula. E, bravo Đula. Popili smo još jednu produženu s mlekom sa Đulom Grebenarom, najvećim talentom jugoslovenskog boksa i jednim od najvećih somborskih boksera. Pili smo tu kafu u domu za stare na Apatinskom putu u Somboru, gde Đula sada provodi svoje staračke dane. Đula, hvala ti za sve što si učinio za naš boks. Živio.